Dobar dan, Mr. Jürgen. Da, idem, idem, pogotovo kad nema nikoga. A idem, idem, najviše volim. Ana? Odu kad jedem. Ana? Nemoj mene slikati, znaš da ja se nemam tako. Ovo je bio zajed. To nije slikanje, ovo je video. Megapiksel. Ana? Nemoj da je. Mr. DJ? Pa evo, Ivana.